naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla, jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u sve vijekove. Amin. Doktore, dobrodošao. Bolje vas naš. Zato što ste vi to tražili. Dakle, to tako kažu oni Amerikanci, oni svojim propagandnim varijantama, ali jeste, to je istina ovog puta. Dakle, vi ste tražili, a mi smo naravno uslišili vaše molbe, a ja sam i svoju na neki način želju da se ponovo družimo sa doktorom Alanom Lazarićem. Nije ga teško, nije ga lako u stvari, teško ga je naći, jer nije ga lako i nagovoriti da dođe ovdje da priča. Jer njemu, ako pričamo iskreno, nikakva ta reklama ili ajde komercijalizacija ove priče nije potrebna ni malo. Dakle, upravo obrnuto. Čovjek koji se bavi medicinom iz svog ugla na svoj način, veoma uspješno, da kucamo drvo i ono što jeste light motiv cele priče jeste ta duboka humanost. Zato i uvijek počinjemo kada on dođe i meni je posebno draga ovaj početak. Jednom kada smo se upoznavali, kada sam otkrio ovu molitvu, izrekao je upravo dr. Lazarić ovim glasom koji ste čuli. Dobrodošlo zarad svih onih koji su očekivali o našoj družini. Hvala, bolje vas našao, zaista. Kako ste vi pre svega? Hvala Bogu, dobro. Nikad bolje. Čime ljudima dobro, meni još bolje. Iskreno, najiskrenije. Pa da, ima, hvala Bogu, puno izlečenja. Evo, baš onako, radostan sam zato što mi ljudi pišu svaki dan da su ozdravili od nečega što su bili otpisani. Znači, brojali su, doktori su brojali njihove dane života i... Ali hvala dragom Gospodu Bogu, evo, ono što se kaže. Ući ćemo sada u jednu priču. I kad krenemo tu priču, dok li će da nas odvede i kome ćemo da gurnemo prst u oko. Ali morat ćemo malo da guramo. Istina boli. Pa jeste, ali... Pa jeste, ajde. Nepravedne ljude istina boli, a pravednike ne boli. To je davno rečeno. Pa ajde ovako, ko i zašto sprečava ljude da se leče? Na pravi način. Pa ovako, ja to odavno pričam i to je istina. Neko ko je pokušao mene dva puta da skine na raznorazne načine, ne bi o tom baš ulazio duboko, međutim... To je opasno, ali ne? Da, evo, hvala Bogu, ajde da kažem, pozitivna vijest je što su, ajde da kažem, glavni čelnici ove države, ne bi da imenujem, ali su stali iza mene, jer prepoznali su nešto što se zove istina. Jesu i hvala Gospodu Bogu. Nadam se da ću ostvariti svoje neke interesne sfere, a to je da se najzad naši ljudi liječe od teških bolesti i da shvate da teške bolesti nisu ništa drugo nego običan virus. Pričam za karcinome i za autoimuna oboljenja. Tako da lijek postoji, lijek koji, da potpišem na papir, 98,5% liječi. Krije se, farmaceutska mafija je toliko učinila, ne samo na Balkanu, nego u svijetu. Međutim, u svijetu su izgubili jedno 70% bitku. Sada su sva sredstva, pošto je kod nas nije epidemija, nego pandemija. Znači, mi smo prva država sa oboljenjem od karcinoma na svijetu. To je jedna tužna istina. I sad se mi kao poredimo da je NATO bombardovanje uticalo na to. Ma to je izmišljena farsa. Šta je uticalo? Pa bombarduju arapske zemlje. Koliko 50-ina godina, ajde da kažem, svim i svačim, pa eno, ne obolijevaju tako od raka. Šta je kod nas? Pa kod nas je zato što je prvo uvoz nekontrolisano hrana, što se tiče hrane. To je broj jedan. Znači, truju nas. Naše kontrole su nula. Uvoze raznorazne otrove. Meso nam dolazi iz Argentine koje je od 1984. u hladnjačama. A vidi, to je istina, nešto. Ne mogu da veri. Pa 100%.
paštete, konzervisana hrana i sve to, ko zna koliko je to staro? Ko zna kakvim je to genima odrađeno, ciljano? Mi smo ciljana grupa, Balkan je ciljana grupa za uništenje. A to? Eksperiment smo mi smo pokusni kunići. I onda... To je istina. Pokusni kunići svijeta, to jeste nekih moćnika koji misle da su od sile i moći. A evo Bugari. Oni su ljudi u Evropskoj uniji, a oni ipak imaju tamo, kad kupiš recimo kokice njihove, piše ovako veliki gore kvadrat, bez GMO. Bez GMO. Znači, oni, iako bi trebalo da poštujete neke zakone koje važu u Evropskoj uniji, koji su dosta liberalni u tom smislu, kad je GMO u pitanju, oni su to zabranili. Zabranili, nema bato. Tamo kad kupiš paradajz, jedeš prirodan paradajz. Tako je. A kod nas neki gumirani onako malo. Pa, kod nas možete da plasirate, ja inače volim da obiđem, jer ja sve što pričam, ja volim to činjenično da iznesem. Znači, kod mene je dokaz, nije prije. Mi popustili malo u tom smislu. Te filtere, Pa iskreno, mi smo katastrofa. Ajmo ovako, neko se uključuje, ovo je zarad vas, ne zarad mene, ne zarad doktora, doktor zarad vas i mi ovdje zarad vas. Da čujemo vas, odakle zovete? Dobar dan, gospodine Nešo. Dobar dan. Puno pozdravljam doktora i vas. Da ste mi živi i zdravi, Bog da mi vas čuva. Šta bismo mi bez vas? Da vas, doktore, nešto pitam. Ja imam karcinom bešike. Jednom sam ga operisala i sada je metastazirao, treba mi po drugi put da ga operiš. Gde mogu da kupim vaše ulje? Da vam kažem, gospođo, prvo morate da mi kažete da li ste imali hemoterapiju, da li ste imali zračenje. Ne, nisam imala nikakvu hemoterapiju. Dobro. Ja vas molim, ako da rešimo ovaj problem odmah sada na početku, ostavite vaš kontakt. Ostavite vaš kontakt, zato što smo rekli da ovo neće biti komercijalna emisija tog tipa, ali da bi vam doktor mogao da pomogne, ostavite vaš kontakt, se slažete doktor? Naravno, kako da ne. Ostavite vaš kontakt našoj režiji, pa ćemo onda da to damo doktoru, pa ćemo na taj način moći da saobraćamo i drugačije neće moći, jer jednostavno ovdje pričamo generalno o zdravlju, o načinima za zdrav život, o tim nekim alternativnim metodama, o zabludama, o nekoj nadi, o veri, pa počeli smo sa molitvom Svevišnjem Gospodu, Isusu Hristu, pa hajde da zadržimo taj neki nivo. Zato vas molim, možete da se javite, kažete šta vas tišti, šta vas muči, ali nećemo ovdje vršiti tu vrstu propagande, gdje mogu da kupim, kupite tu po toj cijeni. Toga ovdje biti neće. Naravno. Ostavite kontakt, pa ćete biti kontaktirani. U tom smislu, naravno, mislim da je to dovoljno. A konačno možete da nađete kad ukucate bilo gdje, sad je to strašno normalno i može to čovjek tako da kontaktira. Ukucate, brate, doktor Alan Lazarić, sve će da se otvori. Tako. Prema tome, toliko o tome. Hvala vam što ste zvali, u svakom slučaju ostavite kontakt. Čuli smo jedno... Zašto ste pitali da li je bilo hemoterapije? Pa zato što je hemoterapija otrov broj jedan i nešto što... Najveći problem ljudi je strah. Našo, ljudi iz straha žele hemoterapiju samo zato što se hvataju za slamku spasa da im jedan doktor onkolog kaže to je lijek. Evo ja postavljam prosto prošireno pitanje svim onkolozima planete Zemlje. A reći ti zašto kažem. Jer naš onu staru poslovicu kaže svi smo mi špijuni, samo pitanje je ko za koga radi. Ja radim u službi Boga i službi pravde. Božanski špijun. Ja sam Božji špijun, tako je. Ja se ne bogatim na račun sirotinje, To mnogi znaju, ne volim da pričam o sebi. Nekada kad mene ne bude u životu, pričat će se o mojim djelima, nadam se. Tako da, šta je poenta? Poenta je što ljudi ne smiju da se plaše. Ja postavljam pitanje, ako je hemoterapija lijek ili zaustavlja tumorska tkiva, znači zaustavlja tumorne procese, zašto ljudi umiru od raka? Zašto 97% ljudi umre od hemoterapije? Znači posljedice hemoterapije. Znači da mi oni kažu da nema posljedica, ima velikih posljedica, otkažu organi, otkaže prvo jetra, pa otkažu bubrezi. Bez bubrega i jetre nema života. Broj dva, zračenje. Ja to 100 puta kažem svakom radiologu. Ajde kad zračiš nekoga, uđi u prostoriju gdje zračiš. Uf, kaže da obolim. Pa stani, ako je onaj čovjek već bolestan kojeg ti zračiš, ako ćeš ti kao zdrav da oboliš, pa šta ovaj bolestan jadan da očekuje? Tako da 3% ljudi, na zapadu 1%, kod nas 3% ljudi se spase od hemoterapije. Osnovni sastojak jedne hemoterapije, ja ću vam otkriti, to je ono špijunski, da vam ja kažem. Pošto jedan apsurd, treći čovjek Novartisa, znači Novartis je
iz Švajcarske. Oni su jedni od najvećih izvoznika svih tih otrova. Se liječi kod mene. To jeste ne on, nego liječi njegovog oca. I to je jedan veliki apsurd. I čovjek me je zarekao i zakleo. Da mu ne kažem ime neću da kažem. Međutim, ja pred Bogom pričam istinu. Prvo pred Bogom, pa onda pred ljudima. Da ne bude teorija zavjere, ja pričam glupost. Ja za sve imam dokaze u životu. Kaže da je osnovni sastoj hemoterapije 11% iperit. Iperit je bojni otrov koji se bacio na Vijetnam 1973. godine. Da ne kažemo korupciji onkologa, svi su korumpirani. Znači, nema jednog. Ja nisam čak i ovu čistačicu koja dobija 1000 dinara da bi došla malo preko reda na šalter i ona dobija 1000 dinara na onkologiju. To je jedna tužna strana medicine. Jedna tužna strana. To ko god mi kaže da nije tako, Boga mi je tako. Znaju ljudi koji su prodavali kuće pa davali doktorima na kraju. Ništa. Ispratili ih i ostali bez igdje išta. Doktore, neko želi da se uključi. Izvolite, odakle zovete? Molim? Odakle zovete? Dobar dan. Zovemo iz Loznice. Iz Loznice, izvolite. Zovemo iz Loznice, želeli bi da pozdravimo doktora Azarića. Da, iskreno, ja sam imao rak pankreasa, meni je doktor Azarić pomogao. Znači, lično sam dobar sa gospodinom Azarićem, pomogao je na području Mačvanskog okruga dosta ljudi, znači nebuloze su da li doktor Azarić može da pomogne ili lično sam upoznat sa njegovim metodama lečenja, želeo bih da pozdravim sve u studiju, sve ljude dobre volje, znači gospodine Azariću, navijamo za vas, pozdravljam vas Mačvanski okrug, Banja Koviljača, Loznica, znači sve najbolje. Pomozite nam, pomozite narodu. Lično znam da nikada niste uzeli novac. Lično znam da ste samo uz Božju veru pomagali ljudima. Hvala vam. Hvala ja puno. Molim sada vas da nam iskreno kažete kako ste se odlučili da nam se javite? Zato što neko može da kaže uvek imamo, mi smo takvi ljudi, takav narod. Ja sad mogu da vam garantujem da se ovdje ni jedan jedini poziv nije dogovarao nikada. Znači, teško je dobiti konačno. Iz jednog prostog razloga, zato što sam se dugo lečio. Dugo sam lečio. Samo sam hteo da kažem našim gledalcima, mada vam ja mislim da oni imaju ogromno povjerenje. Dakle, ovo je ovdje potpuno otvorena emisija. Dakle, ovako otvorena. Verujte mi, ja sam bio kod eminentnih stručnjaka. Ja pričam nešto drugo, a vi pričate to. Ali se razumemo, ja sam samo htio da kažem, da li vas je neko nagovarao da se javite u ovoj emisiju? Ne, apsolutno ne. Znači, bio sam u Nemačkoj, u Wiesbadenu, bio sam u Frankfurtu kod eminentnih doktora, nisu mi pomogli. Doktor Azarić je za nekih mjesec dana uz pomoć samog, nazovimo i Boga i njegovih znači situacija kakve on već i šta on posjeduje, on je meni spasao život. Hvala vam puno na ovome. Da oslobodimo vezu da bi se i drugi ljudi uključivali. A mi ćemo sada da nastavimo našu priču. To neko istraživanje, dakle, sve se svodi na to da je majka priroda dovoljno mudra bila i dovoljno bogata da ako ne živimo u tom nekom sinhronitetu sa majkom prirodom, se izlažemo u stvari u svim stresnim situacijama. A onda, kad do toga dođe, trebalo bi da se vratimo toj majci prirodi i da tu potražimo spas. Vidi nešto. Je to neka priča? Jeste, vidi nešto. Ja to ponavljam stalno ljudima. Ja imam ozbiljna predavanja i dolaze mnogo ljudi. Nažalost, mogu samo 100 ljudi da primim taj dan. Petkom imam predavanja. I šta je poenta priče? Poenta priče je istina. Ako je tata medicine Hipokrat rekao, neka vam vaša hrana bude lijek, a vašu hranu pronađite u prirodi, jer priroda leči, a lekar samo pomaže. Znači, lekar je taj koji mora iz prirode da ti da lijek. A šta smo mi danas došli? Da tebi jedan onkolog. Ovo nije blaćenje onkologa, ovo je samo istina. Koga boli istina, znači da je nepravedan. Ko ne može istine da pogleda u oči? Jedan onkolog jednom djetetu malom koji ima tumor daje
čokolade, mlijeko i mliječne proizvode, pa direktno rastu ćelije raka 15 puta brže nego... Šećer hrani rak. Šećer, mlijeko, mliječni proizvodi, meso i bijelo brašno. To su otrovi. To su živi otrovi. I to doktori daju na onkologiji i kažu slobodno jedi šta god, nemoj da se sekiraš. Čemu to vodi? E, u tom je poenta. Priroda. Gospod Bog nam je dao univerzalan lijek. Što sam ti rekao sad, 8. maja idem da doktoriram, ako Bog da, kinesku tradicionalnu medicinu. To ćemo sad da pričamo o tome. Odmah posle ovog uključenja, doktore, moramo da uključimo, što ne moramo, nego želimo da uključimo što više ljudi da bi konačno čuli njihova razmišljenja u tom smislu. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. E, veliki pozdrav vama Nešo, ali naročito gospodinu Azatiću. Odakle zovete? Šid. Šid, izvolite Šid. Da. E, ja sam jedan pobornik alternativne medicine. Ja koristim, gospodin zna sigurno, možda i vi znate, gledanje u sunce. To je isto jedan... Gledanje u sunce? Da. Ajte polako, objasnite nam to. Sad to je malo šira priča. Duga priča. To trebate nekoga stručnjaka tu da dovedete isto da vam ispriča. Ja još radim to i nadam se dok sam živ. Ništa ne... Čekajte, zar nećete da sam slepio toga? Ne, bolje vidi. Je da? Ne, sam ima tehnika, ne možeš ti, izađeš kao ovca i ajde. A šta gledanje u sunce vama čini? Je to lekovito ili šta? Lekovito, reši se bolest. Isto, samo treba verovati i praktikovati pravo i šta ja znam. A to prvi put čovjek kune vas? Ne, imate vi, sad da ja ne imenujem, razumijem, koga možete dovesti jednog stručnjaka koji je to već radio, koji je povrat protiv GMO hrane i šta ja znam. Možem se raspitati, možete... A kad pogledate u pravosti, gdje ćete u sunce izvor života? Ništa ne osporavam ovo što gospodin Azarić radi. Svaka čast, njemu skidam kapu, da je Bog dom više takvih. I hvala Boga koja je država stala, kako čujem. Da smo se progledali, razumeš, kao vođe ovi makar da živimo zdravo, ako ne možemo da živimo u izobilju nekom. To je nije poenta. Makar da može naroda živi. Ne da kažete ga, vi meni razumeš, danas, da naleko i da ga čuje. Kako je danas vreme u Šidu? Super. Ima sunce? Da. Jel ima sunce? Ima, hvala Bogu. Znači, na zalaz za gledanje sunce. Da. Hvala vama puno na ovom uključenju. Idemo dalje. Dakle, šta znači to gledanje sunce? Pa gledanje sunce je jedan jako dobar metod na zalasku sunce, znači tamo između... E, ono kad upeče. 5-6. Ne, kad upeče. Oslepiš. Ne. Vidi, to je jedan veliki izvor energije, a najveći izvor vitamina D, koji ti daje život. Postoji čovjek koji uopšte ništa ne jede, samo pije vodu, gleda u sunce i čovjek živi, već NASA ga je posmatrala 30 godina tako živi, bez hrane. Naučnici kažu, i to je kažu istina, da je generalno, globalno nedostatak vitamina D u ljudskom, bez obzira da li su na polarnom krugu ili su gore Eskimi. Lingzi. Šta se dogodilo? Lingzi. Šta se dogodilo da malo ima D? Hrana, naša ishrana, otrovi, toksini. Jel to? To je jedino. To je jedino. Zatrovani smo. Kad kažu ne može da se mijenja strukturalna DNK ćelija, laž, može. Može. Može, naravno. Naravno da može. Sve je jedna obmana i laž u medicinskim knjigama. Sve, bukvalno. Jedino polje koje priznajem su hirurzi. Njima skidam kapu. E, sad će moji hirurzi. Njima skidam kapu jer oni spašavaju ljudske živote. A svi ostali spašavaju svoj džep. E, pa nemojte baš tako. Pa nije baš tako. Pa znamo, ovdje... Ja govorim o onkolozima, izvinjam. Aha, o onkolozima, dobro. Ja govorim o onkolozima, ja ne govorim o doktorima, svim doktorima, daleko od toga, pa normalno. Imamo divnih ovdje prijatelja doktora. Naravno, pa kako ne. Ajmo sada vi, izvolite, odakle vi zovete? Pomaže Bog, doktor. Bog pomogu. Imamo nešto, pomaže Bog. Pa niste meni rekli, ja sam pustio doktora da odgovori. Bog vam pomogu. E, zove me Spala. Sa Pala? Kako Palama? Pa da vam kažem, malo prvaj gospodin kaže da ga niko nije nagovorio, ne, nima ne vjerujte mi. Šta? Ali tema je toliko interesantna da bih je slušao
dan, noć, pa možda još jednu dan, noć, da ne spava nikako. Ja da, i šta kažete da. Vi? Šta vi kažete? Da kažem, neka se je pjevalo, kaže, pjesma nas održala, ali ovaj put, ja kažem, vjera nas održala, njozi hvala. Tako je, bravo. Jer vjerovati prvo u Boga, pa onda u Božije, Bogu ugodnike, svete, to je velika stvar. Moj konkretan slučaj, sada si na to da sam išao 8 puta s vam milost pod Ostrog. Vidio sam čudo svojim očima da se ljudi liječe, mada i danas dan nema ljudi koji ne vjeruju to, ali to je njihov problem, neću to dolaziti. A što tiče doktora Azadića, stvarno mu se zahvaljujem bez potrebe, hvala Bogu, drago me, on je u porodici, bar i u široj familiji nema nikom bolestan, ali imam jednu molbu za jednog komšiju. Telefon, ostavite... Mislim da ne smeta ništa. Na, rekli smo to, da za ovakve slučajeve telefon našoj režiji dobit će doktor Azarić na kraju našeg današnjeg druženja te brojeve telefona i tako ćemo to da na neki način kanališemo. Tako je. To smo se dogovorili, a vama hvala što ste se javili sa Pala. I veliki pozdrav za Pale, Pale su. Pa tu, to ja posebno nosim u srcu. Tako ozbiljno. Je, tako, ja isto. I Sokolac onda, i Pale, to mi je... Ma, cijela ta naša Republika Srpska, ja to... Tu nema dileme uopšte oko toga. Ta neka komunikacija, te neke vibracije postoje i tu nećemo ništa da diramo i nećemo ništa ni da menjamo. Ništa tu je ne bi dirao što kaže čovjek. Slušaj me, Neš, sad su ti kod mene u tu gdje ja živim, u Novi Kozarci, pored Kikinde, 13 mm-hmm. km. I sad kad sam krenuo sa ovim mojim doktorom Kinezom... Sad ćemo malo pričati o toj kineskoj medicini. To je strašno zanimljiva priča. Ja ovdje imam nešto što se zove, ja ne znam da se dočitam... Lingzi. Lingzi. Tako je. Lingzi je ulje od spora... Čega? Ganoderma lucidum. Spore pečurke Ganoderma lucidum ili ponaški hrastova sjajnica. Moji Kozarci hoće sad... Ja imam neki projekat, ali... Da prave? Pa da. Može to da se... Pa vidi, može, ali trebaju posebni uslovi što se tiče šume, planine i ostalo. Nije baš jednostavno. Ja sad idem na Changbe planinu. U Kinu? U Kinu. Kad? 8. maja putujem i branim doktorat za nekih 12. 13. tamo na Svetog Vasilija, ako Bog da. Šta je poenta? Zamisli nešto. Ja sam se uvijek molio Gospodu Bogu i rekao Bogu, ja znam, Bože, da postoji lijek u životu koji liječi sve. Da zanemarimo sad ulje od kanabisa koji je čudo Božje. Međutim, ja sam tražio lijek za sve. Univerzalni lijek. I znao sam da postoji. Igrom slučaja, moj prijatelj Dražen me uvodi u tu priču i... Krećemo s tom pričom, ja normalno krećemo izučavanje, jer ja sam malo fanatik što se toga tiče. Kinez priča ovo ono i šta dođemo u poentu. Zamisli nešto, sve biljke planete Zemlje, znači sve uključujući i Amazoniju. Dobro. Sve biljke staviš na jedno mjesto, dobro. Na jednu hrpu što se kaže. Uh-huh. Sve to ljekovito imaš u toj pečurki Lingzi. Sabrano. Sve u jedno. Vitamina D, prirodnog germanijuma, adaptogeni, tripoterpeni i preko 2000. Zamisli, nekoliko hiljada bioaktivnih ljekovitih sastojaka. Ta pečurka, bukvalno, 98,5% uništava ćelije raka. Dovodi imunitet u takvo stanje. Nije poenta pečurke kao pečurka sad. Ne, nego ćeš ti sam da se ozdraviš. Tvoj organizam je perfektna mašina. E, tu smo juče imali takvu priču. Baš tako. Tako je, mi smo perfektna mašina. Sam čovjek sebe izleči psiha. Auto. Psiha je broj jedan. Kažu placebo efekta. Pa da Bog da se svako od placebo efekta ozdravio. To je psiha. Psiha je osnov izlečenja. Ukoliko je čovjek jak, kaže imam tumor, ma imaš jedan običan virus gripa, nemaš ništa drugo. To što doktori prave fame, da je tumor, moraš da umreš, ma ne moraš nešto. Ti znaš s kojom, pa što će se pomjeriti s mjesta? Pa moram se pomjeriti to. Ti znaš o čega... Narodni običaj. Ti znaš s kojom sam dijagnozom ja izišao. Znam. Iz onog mjesta gdje se svira klavir. I to je posebna priča. Jel kapiraš? A sva što si prošao? Ali,
doktor Azariću, koliko stignemo ovako o nekim opštim temama, ali ovo su sad direktne priče. Dobar dan, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Halo, dobar dan. Odakle zovete? Zovem iz Beograda. Izvolite. Ja bih pitala doktora, moj suprug je veliki vernik, bio prošle godine, umro od karcinoma. Mm-hmm. Karnabis je pio. Sve živo smo mu nabavili. Sad koliko je taj kanabis čist ili nije, ali to ne znam. Ali sve živo je bio. Čak mm-hmm. i petrolej smo mu nabavili. Juh, albanski. I to smo čuli. I sve. Međutim, mislim da je malo on pao, da on je imao snage, plašio se, veliki strah, što je normalno. Ljudski. A izvinite što pitam, zadirem u privatnost, ali da bi bilo jasnije, od čega je, koji vrsto karcinoma ima? Karcinom pluća. A je puši? Ne, pa ne, nije pušač. Je li mikrocelularni ili adenom? Pa imao je neke izrasline, ja to sad ne znam medicinski da vam objasnim, imao je kao izrasline u plućima i lečio je. Ja nemam loše iskustva sa onkolozima, mislim, doktorka Nedeljković sve je živo dala, mi nismo, nije nam ni tražili, nismo ni davali ništa, iskreno mm-hmm. da vam kažem. Ali divna, divna doktorka koja je isto predivna. Pričajte nam malo o tom aspektu. Znate šta bi vas pitala, doktore? Ja sam otišla pre neki dan posle ovo smrti, imala sam malo i depresiju i strašno sam podnjela to što sam ga izgubila. Hranili smo se, izbacili smo meso. E sad me interesuje zbog čega mlečni proizvodi. Naprimjer, ja volim da jedem kiselo mleko. Ja ne volim kajmak, ja ne volim mleko. Dobro. Ali kiselo mleko volim da pojedem za doručak, znači za ručak ne. Onda meso sam ovo izbacila, sem pileće belo, piletinu nekad. Inače često jedem ribu. E sad pre neki dan mi doktorka radiolog kaže da imam uvećanje, pošto mi je štitnu žlezu, bolim od štitne žlezde, uvećanje i sa leve i sa desne strane neke ciste. 5 cisti sa leve, 4 ciste sa desne. Sad mi preporučite vi šta bi dobro bilo, ja jedem povrće, ja grilujem ga, sad sam na nekoj kao homodijeti. Ajde ovako. Gospođo, samo mi recite, pijete li antidepresive? Ne, ništa mi nisu ovako dali, jer su mi, kao navodno, u normali su mi T4 i TSH. Dobro, vidite, gospođo, prvo, vaša psiha mora da bude jasna, vi morate da se dobro skoncentrišite, da se suočite s tom situacijom, ajde da kažem, niste vi u nekoj, ajde da kažem, teškoj situaciji. Međutim, mlijeko i mliječni proizvodi su najveći otrov, kravlje mlijeko, samo zato što mi nemamo enzime za varenje mlijeka i dolazi do nekom prezasićenosti, nekom ne, ali uglavnom svi imaju alergiju na to mlijeko, vjerujte mi. Znači, to su samo farse da mlijeko ima kalcijuma. Da ima mlijeko kalcijuma, krava bi čitav život pila mlijeko. Da se razumijemo. Ajde ovako, samo hvala vam da oslobodimo liniju. Hvala vama, sve smo čuli, shvatili smo poentu vaše priče. Mnogo mi je žao zbog vašeg gubitka. Znamo da se to teško prevazilazi. Nađite, što kaže doktor, ipak nađite snage u tom smislu da se, što kažu, moderno restartujete, da krenete tu. Borba za život mora da se nastavi. Znaš šta je poenta, nešto? Kaže gospođa ulje od kanabisa. Ulje od kanabisa rade na svakom ćošku. E pa to je ono. Tu treba država da stane sad iza toga. E to, o tome sad ću vam reći nešto. Ti znaš da je doktor, priznati doktori izraelski su testirali moje ulje i nije da se hvalim, ali imam 98,67% čistoće kanabinoida. Ja sam toliko ulja vidio u ovoj Srbiji. Ljudi mi donesu kupe i to. To su čisti otrovi. Ja imam čak ljude kojima se rane na nogama otvarale. Od toga? Od toga. I zamislite, vi kuvaju Coca-Colu, pa miješaju s nekim uljima i to prodaju ljudima, to prodaju djeci. To su basnoslovne cifre, po 200-300 eura jedna šprica. To je užas. Tu gore droge, Bog te vas. To je, vidi, to je postalo tako opasno da je to onako ozbiljna prijetnja za bolesne ljude. Ozbiljna prijetnja. Ja svim ljudima kažem, pazite šta uzmate, gdje uzmate. Nemojte da kupujete, svi imaju neku priču, holandsko ulje. Holandsko ulje ne postoji, to je čista laž. Holanđani, evo mogu da kažem ime, doktorica Marta Gold, mogu da vide svi koji šta je. Mene zove da im ja pravim ulje.
Bili ste ovdje, odnosno bio si ovdje, ajde, ja poštujem neki protokol pa na vi, ali ajde, naravno smo na ti, pa nećemo da se foliramo. Pa Boga ne persiramo, ne bi ne pa trebali neću. Ni mi ljudi. Tako je. A vi, ja ću dalje da pričam, ali ovo oko mlijeka samo da kažem. Bio sam na tom testu za intoleranciju, pronašli su mi interesantno da sam intolerantan upravo na mlijeko i na mlečne proizvode od krave. Kozje ne, ovčje ne. Kozje može da se vari, kozje, do dva djeci. Tako je, ali za ovo kravlje mlijeko meni to jako žao, jer znate kako, onda sam rekao, uđem u samoposlugu i sve sa leve strane ne smijem, jer to sve. Kisela mlijeka, jogurti, čudak, sirevi, kačkavalji, mnogo mi žao, ali sam to sve ono najmanju moguću meru. Toliko moje iskustvo govori da je to tačno. Dakle, i tu se slažu svi oni koji žele da to otvoreno pričaju. Dakle, nemamo taj enzim koji služi za varenje mlijeka, osim kada su deca mala, a i onda ne mogu da piju kravlje mlijeko i to je strašno opasno, nego majčino mlijeko. To je ogromna razlika. Vi, odakle zovete? Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. Radmila iz Beograda. Da li Radmila. Iz Beograda, da li se čujemo? Da, slušamo vas, Radmila. Izvolite. E, ovako, htjela bih da pitam doktora. Imam Hashimoto sindrom, tako kažu lekari. Teško se krećem, umaram se. Uglavnom, terapija nikakva za sada. Pite sedative, pite za bolove i to je to. Imam 4 neka pršljena su u pitanju. Niko ništa u stvari ne preduzima, ja se kljukam brufenima i to je to. Da li ima neke vajde da nešto šta doktor misli da uzimam ili da li mogu s njim da stupim u kontakt? Možete, rekli smo kako. Ja sam, sad ću vas zamoliti i vas, ostavite vaš kontakt. Može tako, doktor? Tako je, ali moram da objasnim za ovaj Hashimoto. Generalno, problem kod bilo koje bolesti je odgovor imunološkog sistema. Postoji jedna ćelija koja se zove T-ćelija. T-ćelija je prevashodno zadužena za čišćenje od svih nekih degenerativnih promjena. 600 bolesti u ljudskom organizmu ima, ako ljudi ne znaju, 600 ravno, plus ovih ubačenih virusa i tako. Da. Šta je poenta? Poenta je ojačati imunni sistem. Kako? Ja samo ovo kažem, Lingzi. Ma Lingzi to je ovo. Lingzi je mama i tata za sve lijekove, planete, zemlje. Ali doktore, kad će taj Lingzi da ugleda svetlost dana, Lingzi, a da bude legalno i da čovjek Lingzi je legalno, ja sam legalizovao, uvezo, jedini sam čovjek u Evropi koji, taj Kinez, šta je poenta? Poenta je što je on jedini na svijetu koji proizvodi, ima falša u Americi koliko hoćeš. Joj, kako da se zaštitimo? Evo kako da se zaštitimo. Ako ja kao čovjek koji meni dođe sad neko koji je obolio od šećera i da mu pečurke i kažem... Izmeri šećer. Ne, izmeri. I ja mu kažem, dođeš za mjesec dana, koristiš kako ja kažem tu pečurku, ulje iz pora, danodermelucinu, mjerimo. Ukoliko imaš šećer nakon mjesec dana, ja ti vraćam duplo novca. To znači samo trenutak. Znači ja garantujem. Samo trenutak. I ljudi koji imaju dijabetes, to svi znamo, oni, kod njih je pankreas oštećen. Do te mere da ne može da učini insulin. Ma nije oštećen pankreas. Evo šta radio? Neš. Vidi. Ko je oštećen tu? Samo nek mi kaže jedan doktor. Na osnovu čega je on utvrdio da je oštećen ili ne radi pankreas? To je laž. Znaš li šta je poenta u pankreasu? Šta? Uđem ja sad u studio, upalim svjetlo. Odjednom sklopka se isključi, nema svjetla, ali tako? Tako. Visok napon, preopterećenost. Tako. Preopterećenost. Znači, samo treba upaliti sklopku. Ne postoji mrtva ćelija. Postoji ćelija koja je pod opterećenjem, takozvana nivo 6. Postoji 6 nivova ćelija. Da upalimo prekidač. Upališ prekidač i struja ponovo radi. Tako je ljudski organizam. Naša duša u ovoj perfektnoj ljušturi tako funkcioniše i radi. Kardiovaskularni sistem, bubrezi, jetra, pankreas, znači 5 glavnih organa i 6 cjevastih organa. Lingzi reguliš. Ovo nije reklama. Ti znaš da se ja ne reklamiram. Ne, pričam otvoreno, brate. Pričam otvoreno istinu. Ja garantujem, kod mene kad dođe čovjek, ja ne mogu čovjeku koji je prošao hemoterapije, zračenja i sve ostalo, kažem njemu, garantujem ti 100% ozdravljenje. To je laž. To je apsolutna laž. Kogod ti garantuje izlečenje, to je bježi od toga, to je prevarant. Ali da ima više šanse nego od konvencionalne medicine, 97%
više šanse ima čovjek da živi, preživi i da produži dugo, dugo, dugo godina život. To garantujem. Garantujem. Doktore, vidi, mojim životom garantujem. Jer se sve revitalizuje? Sve. I... Evo, ti ćeš mi biti živi primjer. Evo, laže koza, ne laže rog. Ja ću da budem, pa neke, nemam ja ništa protiv. Evo, nego, ja imam, pitan, hoćeš pitan, da ti pokažem poruke neke, ako hoćeš da pročitaš. Doktore, mnogo je važno što ću da ti pitan. Jer baš sve? Baš ono sve. Želja za životom. Baš mislim... sve. Ali garantujem, baš sve. Jeste čuli? No dobro, imam ovdje neke poruke. Rekli smo ne privatno, dakle 265-0485 i sada zato vi izvolite odakle zovete. Halo? Halo. Izvolite odakle zovete. Jesam u programu. Da, u programu ste neko, odakle zovete. Zovem iz Stoca, Bosna i Hercegovina. Izvolite. Ništa, samo me zanima, pošto jako volim istočnjačku medicinu, a imam problema sa depresijom i... Molim? Slušamo vas, draga gospođo. Aha, onaj, kako bi mogla, da li postoji mail na koji se mogu javiti doktoru ili tako nešto da mu postavim samo, izvinjavam se, odakle zovete, recite mi. Iz Stoca. Znači Hercegovina. Tako je. Dobro. Joj, kakva vina vi imate tamo, pa gdje ste vi pali u depresiju, pored tako dobrih vina. Slušaj, ja dolazim često u Mostar, ja sam inače iz Mostara i čitav život sam proveo u Mostaru, ono, do rata, da se kaže. Tako? Da, otac mi vojno lice bio, pa sam tamo bio 18 godina, 19. Lepo. Ja dolazim u Mostar često, pa ostavite vi slobodno broj telefona, neko će da se javi, ne skirajte se. Jeste čuli? Dobro, može, hvala vam. Je mnogo, sačekajte, kočite malo. Recite. Pa objasnite mi, molim vas, ja da imam, da sam okružen takvim vinogorjem, pa to je divota živa, tamo sunce, loza, znate šta kažu? Kras i loza, to su dva simbola Isusa Hrista. A ne pijem alkohol. Pa nije to alkohol, evo te vino da trebali. Kako kažemo? To je Božije piće. Božije piće. Da, da, da. Šalim se ja malo, nemojte se ljutiti. Ništa, naravno. Jesmo vas bar malo raspoložili, draga gospođa. Jeste, naravno. To nam je ideja. Hvala vam, puno i pozdrav za Stolac i Hercegovinu dole, za Mostar također. Ušto je meni drago što se javljate ovako i što koristimo maksimalno ovo vreme da pitamo doktora, da se posavjetujemo. Pazite ovako, sad je čovjek pošteno rekao. Dakle, nikada nikome ne možeš da garantuješ, ti ćeš 100% da ozdraviš, to su prevaranti. To nemojte da verujete. Ono što je strašno važno, ono što sam ja shvatio iz ove priče, a pretpostavljam i ogroman deo vas, moramo da tu veru vratimo. Veru u sopstvene snage. Veru... Bez vjere nema ozdravljenja. U to neko samopouzdanje. I konačno, ta neka hrabrost, reče gospođa malo pre tome malo... Čovjek kad se pomiri... Recimo kaže, on se uplašio i predao se. To je kraj. Onaj ko se preda džaba mu, znaš šta je otac tada je rekao? Kaže, zalud svi lijekovi ove planete, zemlje, ako čovjek odluči da napusti ovu planetu. Kraj. Znači, sam Gospod Bog tješi samo one koji su preplašeni. A oni koji su hrabri, te Gospod Bog još više nadaruje da još više uspiju u toj hrabrosti i da ozdrave. Znači, čovjek ne smije da ima strah. Karcinom nije oboljenje od kojeg se mora umrijeti. Jeste čuli? To mora čovjek da shvati. Nema straha. Nema straha. Idemo dalje. Živiš dokle živiš i to je to. Idemo dalje da sa uključenjima. Dobar dan. Odakle vi zovete? Dobar dan. Gordana iz Beča. Gordana, kako je u Beču ovog trenutka? Hladno vrijeme. Hladno vrijeme. A sunce? Nema ga. Pa pomalo, pomalo. Izvinite, samo da vas pitam, damo gdje vi živite, jel postoji zalazak, lep zalazak sunca? Lijekova ima, puno zavisi koliko i kako pomogne, sad sam se... Niste me razumeli. Da li vi odakle gledate kroz prozor, da li vidite sunce na zalasku? Ja vidim. Vidite to, jel? Vidim. A tu, ajde, dobro, i šta vi kažete? Slušamo vas. Vidim i izlasku i na zalasku, vidim. Super, hvala vam na tome. Ali sad recite, o čemu biste da kažete par rečenica? Htjela sam baš da kažem da imam ove probleme o kojima vi pričate. Pa me interesuje ovaj Lindsay.
Aha. A gdje se more dobiti i pod kojom adresom, kojim broj telefona, onda ima ovako veću prodaj i to me jako interesuje. Znači ga je on sve dobar? Na njemačkom, tečno. Evo, sad će doktor Lazarić da vam kaže, ali samo ostavite vaše kontakte, vaš kontakt ostavite našoj režiji, molim vas. Ovo je u fazi eksperimenta još uvijek, koliko sam shvatio. Nije, kakvog eksperimenta. Kakvog eksperimenta, ja sam registrovao sve legalizovao. E, pa dobro, onda ostavite broj. Tako da, ja sve... Kako na njemačkom, šta? Ba, mislio sam s gospođom malo njemački. Ajde, kako? Pošto ja četiri jezika ta pričam, pa je li gospođo još na vezi? Da, ja ne razumijem. Jeste tu još uvijek, gospođo? Jesam. Možete li objavljati broj telefona ili adresu ili e-mail ili bilo šta da bi se moglo o tome... Kajem problem? Sprechen Sie Deutsch vielleicht? Ja, ich spreche Deutsch. Ich spreche auch gut. Lassen Sie Ihre Nummer in unsere Redaktion und wir werden uns gemeldet. Ja. Ich habe Ihnen verstanden, dass Sie sind die von der Mostar. Ja. Und wir kommen ja jetzt im Sommer in Urlaub, wir sind von der Messine. Kein Problem. Ich lasse Ihnen meine Nummer und dann werden, wenn Sie kommen hier, Sie werden mich anrufen und wir werden uns sehen, ja? Ich hätte schon gerne einen Kontakt, wenn Sie ihn haben, bitte. Kein Problem. Lassen Sie Ihre Kontakte in unserer Studie und dann, ich werde Sie anrufen später, ja? Und viel Gruß von... Ja? Okay. Danke, Herr Doktor. Alles gut. Danke, Herr Jan. Tschüss. Dobro. Malo sam zaboravio. Malo. Dakle, vidjeli ste vi ovo čudo. Dakle, nema tu šta, sve se priča ovdje. Doduše, ja nešto shvatih dve reči od ovih 25, ali dobro, toliko mi je znanje nemačkog jezika. Da je ruski, da je bugarski, da je slovenački, da je engleski, da je srpski. Tu bi se snašao. Dao mi Bog taj dar. Ja četiri jezika pričam, hvala Bogu, i onako. Da me ova država iskoristi kako treba. Ova država, rekli smo već da je prepoznala da... Pa evo, onako, ne bi da imenujemo, ali prepoznali su čelni ljudi, ajde da kažem, vodeći ljudi su prepoznali potencijal i problematiku. Dobro, mi inače sa Kinezima imamo odličnu saradnju. Hvala Bogu. Evo, danas dolaze Kinezi, danas su već od 10 sati su Kinezi tu, tako da... Tako da ste čuli. Dakle, ostavite vaše kontakte. Nadam se da. Da li možemo možda neki e-mail ovako javno da kažemo? Pa vidi nešto. Ja nemam e-mail. Ja imam stranicu koju vode moji moderatori. Stranica? Pa Facebook stranica doktor Ale Nazarić. Sad sprema onaj ozbiljan sajt. Tako da bit će to sve... Pa onda ajde ovako. Dr. Alen Azarić, to ćete naći na Facebooku i tu ćete naći način kako da kontaktirate naše gosta. Tako je, to je najbolje. To je najčistije, najbolje. Tako da onaj, još jedna stvar, nadam se, ali zaista i apelujem uvijek na državu i prošli put i pretprošli uvijek, apelujem na državu. Ja nemam ništa protiv da konvencionalne medicine, daleko od toga. Nemam protiv doktora ništa. Međutim, doktori, nažalost, imaju protiv mene i ja stvarno, ja stvarno molim sve od države, svih živih funkcionera i svega, znači da ne gledaju tu samo interesnu sferu, nego da nam daju zaista izbor liječenja. Znači, ako neće neko da se liječe konvencionalnom medicinom, da nam daju, da otvorimo neki posebnu agenciju za liječenje prirodnom medicinom. Doktore, postoji nešto što se zove medicinski turizam. Da. Oni koji imaju, a imaju puno. Evo upravo ti ljudi sa zapada, evo do gospođa koja se javi iz Nemačke. Tamo njima nije neki veliki problem da učestvuju u jednoj drugačijoj malo priči. Hajde da te pare koje se zarade na taj način, višak tih para, neke stvari će morati da se ulaže u dalji razvitak i tako dalje. Ali one pare koje budu neki višak, pa hajde da preusmerimo tamo gde uvek fale, da... I tu je možda to prepoznavanje... Nešo, znaš što je meni najveći problem? Ti to dobro znaš. Meni dolaze i mnogo djece. Hvala Bogu, mnogo od njih je i ozdravilo. Ja zaista djeci ne naplaćujem nikada, ali bukvalno nikada. I pukoj sirotinji ne naplaćujem nikada. Međutim, što je kod mene problem? Ja, na primjer, mogu sad da kažem 20 pečurki da poklonim, ali ne mogu 21. Nemoguće tako reći problem. Toliko ljudi ima, toliko jednostavno može. Pa vidi, ajde, sad ja nisam političar. Država Srbija na godišnjem nivou, evo ja imam lično, imam ponudu Izraelaca.
koji od 1971. godine liječe ljude uljem od kanabisa. Znači, zvanično u bolnicama. Ja imam njihovu ponudu da se preslika kompletna njihova zakonska regulativa. Ja imam te dokumente. Te dokumente niko u državi Srbiji, ni na Balkanu, a ni u Evropi nema. Ne možemo reći da oni nisu mudar narod. Imamo još jedno uključenje, doktore, da iskoristim još 2 minuta. Da. Ajte, molim vas, u pola minuta najviše da bismo imali vremena da se pozdravimo sa našim gostom i da vi kažete vaš problem. Dobar, izvolite. Pozdravljam puno doktora Azarića i ja bih vas molio samo da mi kažete. Imao sam 2-3 šloga. Posle toga normalno sve je u redu, ali osjećam malaksalo, slabo idem, leva ruka mi je oduzeta i tako dalje. Pa sam vas molio, doktore, koji efikasan, pretrpan sam, 26 lekova pijem, pretrpan sam s tim lekovima, ima li neki efikasan lek koji će da mi uspostavi malo ravnotežu? Sami niste odakle zovete? Zovem iz Beograda. Ovako, ostavite i vi kontakt, jer nemamo vremena sad za ovu vrstu tako priče. Je. Znači, ostavite kontakt, ja molim doktora da vas kontaktira. Hoću. I da na neki način se onda dogovorite šta vam valja činiti i da vam da pravi savjet. Ima, ja ću jednostavno da kažem na čistom kineskom lingzi. Evo, i ljudi ne odustaju čak i ovaj putem ovog mog telefona, ali nemamo vremena više za to, doktore Azariću. Nešto, ništa, onaj, vidimo još, se još jedna 4-5 emisija moraš pa, ne, da napraviš, da će ljudima objasniti. Objasnit ćemo, naravno, imat ćemo dovoljno vremena. Ako Bog. Vama hvala što ste danas bili sa nama. Meni je ovako prohujelo to vreme i to više nije parola, to je zaista tako. Ne znam da se ovo ubrzalo vreme ili šta se događa ubrzalo. Nekom svemirskom aspektu posmatranja na ovaj naš život. Čini mi se da se ubrzalo. Da li se vama čini, pričat ćemo sa doktorom Abramovićem kad bude došao ponovo ovde, a dotle vas pozdravimo, doktor Azarić i ja, i sutra se naravno vidimo ponovo.